Volonteri pristigli, prozivka je završena, a volontiranje na 20. jubilarnom jazz festivalu zvanično je počelo. 350 mladih ljudi iz 100 gradova Evrope imaće prilike da uživaju u kvalitetnoj muzici, ali i da se druže i steknu nova iskustva. Jednostavno volim jazz, volim tu vrstu muzike, volim da volontiram, volim da se družim sa, da upoznam nove ljude. Svoj letnji raspust sa drugarima odlučio sam da ispunim jednom zaista dobrom aktivnosti, a to je upravo volontiranje na Nišvilu. Ovo je 20. jubilarni Nišvil i svoje volontersko iskustvo iz mladih ambasadora odlučio sam da produžim i ovde na Nišvilu. Ove godine prijavilo se više od 700 volontera. Organizatori kažu da su kriterijumi za odabir bili strogi. Pokušavamo da volontere već kroz proces aplikacije za volontiranje naučimo kako je aplicirati za zaposlenje. Dakle, zaista popunjavaju jedan ozbiljan aplikacijni formular koji se ocenjuje. Oni koji prođu kvalitetno popunjavanje aplikacijnog formulara bivaju pozivani na intervju, a na intervju se sagledava poznavanje muzike, motivisanost za samo volontiranje, što je najvažnije. Dobrodošlicu volonterima poželeli su gradonačelnik Niša i gradski vesnik za omladinu i sport. Volontarizam je na neki način da te mlade ljude uvedemo u društvo, da kroz tu želju koju imaju u sebi da pomognu, a to je nešto što su doneli iz svoje kuće, da kroz tu želju da pomognu sagledaju možda neku buduću svoju ulogu u ovom društvu. Ja im želim lep boravak u našem gradu i siguran sam da ćemo kao i uvek biti dobri domaćini. Ovo je najveći kamp u Srbiji i najveći volonterski kamp kada pričamo uopšte o volonterima i stvarno je čast da imate ovakvu snagu i da upravo iz Niša kreće ovako jedna priča. Prozivci je prisustvovao i narodni poslanik Zoran Babić, koji istakao da je ovde atmosfera mnogo bolja nego u parlamentu. Ovoliki broj ljudi koji zbog ljubavi prema jednoj vrsti muzike želi da podari Nišu nekoliko dana, želi da podari svoj rad, svoja znanja, svoja iskustva kako bi se jedan festival sa dugom tradicijom organizovao što bolje, daje šansu da možemo da izgradimo reformisanu zemlju za buduće ove mlade generacije. Ovogodišnji jubilarni Nišvil Jazz Festival počinje 14. avgusta. Nastupit će 560 izvođača na 7 bina, između ostalih Viva Vox, Candy Dulfer, September. Sigurno najveća atrakcija festivala su legendarni Blues Brothers.